U jednom zatvoru došao novi policajac da radi kao čuvar. Upravnik ga upozorava da su zatvorenici vrlo neposlušni, ali da ne treba da reaguje samo kada se nešto desi, nego i da predupredi događaje, a na to će novi čuvar zatvora. Ma nema problema, šefe, znaš šefe, u zatvor ima sve da slušaju, a ko ne sluša šefe, ima da leti napolje.